A sad jedno pitanje za vas. Da li se sećate Tatjane Jovančević, bivše učesnice realitija Veliki brat? Tanja je već sa 16 godina postala misica i dobila jedan unosni ugovor poznatog italijanskog brenda. Međutim, baš kad se činilo da je čeka sjajna budućnost, život se malo poigrao i promenio iz korena. U mladosti joj je amputirana noga, a pre nešto više od 2 godine joj je dijagnostifikovan rak dojke. I pored svega toga, Tanja je danas ovde sa nama da nas obasija kao pravo sunce svojim osmehom. Dobrodošli. Hvala. Kako ste, Tanja? Hvala vam na pozivu. Divno sam. S obzirom na vreme, divno sam. Je li utiču ove vremenske prilike na vaše raspoloženje? Kako to kod vas biva? Svi se nešto žalimo, svi nešto kukamo, te nam je vruće, te nam je hladno, do duše vreme i ja zaista ide iz krajnosti u krajnost, ali... Jeste, ali ja mislim da sve ide iz glave. Je tako? Ja, pa moje to mišljenje negde da ja to, to sam negde kod sebe primetila da to dosta toga ide prosto čovjeku iz glavi. Jao, pada kiša, ne valja kad je puno toplo, ne valja kad je lako, onako. Ali prosto tako je, jesen je i to. Da, mi u stvari ljudi smo nekako, ili stvari vidimo crnim ili belim. I negde šta god da se dešava, mi ako nismo raspoloženi, pronaći ćemo neki razlog za kuknjavu, to smo već navikli. Da, da. Ali kad čujem da vi pored svega kažete da ste sjajno, e, onda nam je puno srce. Kad smo se dogovarali oko vašeg dolaska u emisiju, rekli ste mi dolazim sama svojim automobilom. Zanima me kako funkcionišete u vožnji. Najnormalnije vozite auto, pitan zbog toga, jer imate protezu, ili tako? Da. I sad ću vam odgovoriti. Ja nisam sad došla svojim automobilom, ali sad nisam. Sad sam došla sa dovezi su me, ali ja inače mogu da vozim automatika, ručne komande. Malo nezgodno, ali meni noga desna mi je proteza. Desna je proteza. I onda je tu malo, ali ja sam probala da vozim, čak i džipa sam jednom probala da vozim, da, i super mi ide, ono, ništa, valjda sam se srodila sa tom protezom i meni je to prosto, nije mi problem da ja sad ručne komande ili automatik, jer to mogu da vozim. Mislim, ali u tome je možda i cakat, baš to što ste rekli, Tatjana, da ste se srodili tom protezom i da je to je deo vas i to više nije nikako strano telo. Posle koliko godina? Metod, sad će skoro 30. Da, da, 2025. biće punih 30, ja mislim, tako nešto. 30 godina, tako da ja čim ustanem, ja prosto ne umem da funkcionišem, ono kao sednem u kolice i to kao ja se sva spetljam, ja to nemam, ja nemam kolice. Ja odmah uskačem, neko buo cipela, ja uskačem u nogu, u protezu i kreće moj dan sve dok ne legnem da spavam. Ja funkcionam, penjem se, kačem zavese, čučem, ne čučem nego kleknem, ovo ono, prosto... Srodila sam se nekako s tim i neobično mi je kad skinem protezu. Ja, nešto mi fali. Nije to to. Ne znam, to je jako teško razumeju ljudi koji su možda u mojoj situaciji. Nekima smeta, neke žulja, neke ovo ono, ima tu raznih situacija. Ali ja sam se negde... Kako kad, nekad bolje hodam, nekad lošije, nekad dobro, sad već malo sam ušla neke godine, pa mi treba malo onako i boli me ponekad. To se treba da pitam, da te nekad boli? Da, da, pa naravno kukovi i sve, zato što je to denivelacija kukova, onda ovaj malo kičma tu trpi teret dosta i onda naravno da ovaj... Prosto mi treba, eto malo, ja nosim neku podlaknu štapicu, štakić, jer sam već i ušla u neke godinice možda, ali po kući funkcionišem ako negde skroz opušteno i samo živim. Pa sve mi je jasno, kad kačite zavese onda... Kačem, popnem se i okačem je, malo mi je nezgodno zbog ruke sada kad je posle operacije da ispružim ruku, ali trudim se. Znam da kad god smo se čule, imali ste pune ruke posla, u smislu stalno su neki pregledi aktuelni. Evo sad vlada ponovo virus i negde svi moramo da se čuvamo. Prosto zdravlje mora uvek da nam bude na prvom mestu. Kako se vi čuvate i da li postoji potreba za tim nekim dodatnim merama opreza upravo u ovo doba godine, sad i zbog ovih temperaturnih razlika, kada vladaju virusi? Da li eventualno, a kada zakačite nešto poput toga, to utiče na vaš
vaše zdravstveno stanje i zbog toga što ste imali operaciju dojke. Da. Pa, znate kako, meni toliko, čuvam se naravno tako što jačam imunitet. Imunitet treba da se jača što više ti prirodnih sokova, domaćih sokova, izbaciti nešto iz ishrane, nešto i previše kasno, na primjer, da se jede, pa legneš, pa to sve utiče mnogo na organizam i dosta toga ljudi nekako zloupotrebljavaju svoje telo kroz tu ishranu. Pogrešno unose, na primjer, voće. Ja voće ne jedem posle 7 uvečer, to ide direktno u šećer. To se prosto stapa u organizmu kao šećera, ne da vam daje nešto kao... razumete. Onda naravno uzimam suplemente neke dodatne, onda sokove prirodne i tako to. Ali mislim da je najveći okidač za sve stres. Velik stres uopšte u životu. Bilo gde, bilo šta, da li su i vremenske promene, da li šta god, ali mislim da stres dosta utiče na čovjeka i samim tim i opad imunitet i sva što se tu dešava. Pričali smo malo pre sa doktorkom Marijom Zdraković o hipertenziji, koliko je zapravo i ona opasna i koliko je okidač mnogih bolesti, svakako i stres o kome govorite. Za one koji možda nisu upućeni, verujem da naši gledalci jesu, ali hajde još jednom da onako kratko ispričamo tu priču koja se tiče solarijuma, jer mislim da i dalje postoje mnoge devojke, vi to možda bolje znate jer ste upućeni baš u tu temu, koji dalje odlaze u te solarijume. Ja i dalje viđam po gradu te salone za sunčanje. To, evo, u vašem slučaju je zaista, hvala Bogu, nije vas koštalo života, a moglo je i to da se desi. Naravno. Ja sam pokušala da to u više navrata prenesem ljudima i ne mogu da ja sada kažem, i kao što sam rekla prošli put, nemojte uopšte i nemojte to da radite i nemojte da idete. Ali mislim da se danas preteruju svemu, pa čak taj solarijum, to je previše. Preteravanje u svemu što se tiče solarijuma i ne znam koliko to zaista može da bude štetno. Kažu, sunce je štetno, SPF 50, pa čekaj, da li razmišljate koliko je onda štetan solarijum? On flek, ja sam imala jednu crnu, ogromnu fleku na leđima, onda mi je ovde po licu, tu se flek, ja sam to jedva skinula. Nekako mi se koža mi se dehidrira, ostari. Ali to je najmanji problem u odnosu na sve ono što se vama posle desilo. Tako je, meni, ako bilo ko koji ide u solarijum ima neki proces, kao i mladeži koji su po telu, oni znaju da budu prosto, da ne smiju toliko da se prozrače, da se greju i tako dalje, razumete? I onda preterivanje u svemu tome kao što se radi danas, ja mislim da je jako štetno i da može da odvede čoveka u jednu opasnu dijagnozu. To je moje mišljenje, jer ja sam prošla kroz to i kad sam ispričala priču lekarima, oni su rekli, moglo bi da bude. Jer imala sam udarac u kolenu, tu se stvorila jedna cista koja je tako stajala. I ja sam non stop išla u solarom, išla i samo mi preko noći sam buknula noga. U stvari, taj solarijum i to izlaganje tim zracima jesu bili ukidač. Pa moguće. Mislim, oni su, ne znam sad da kažem 100%, ali moguće da je to bilo, da su oni, da je to zračenje, da je prozračilo, da je to jednostavno se aktiviralo. Jer ja ne vidim, jako je retko da se čuje u nozi. Kad kažem ljudima, imala sam u kolenu, u nozi, oni kao, čudno je malo, kao rak u kolenu. Tako da, ja jesam imala udarac jak i posle toga ja to koma ništa. To nije ja u solarijum išla i ja vidim legla, ustala mene, a mene počela već da žiga, da mi trne noga, peče, gori mi, prosto mi gori noga. Ja ništa, ne obraćam pažnju da bi meni kasnije jedan lekar, jedan od lekara dao maze reumu. Zamislite kad se ja na to stavila mazer umu, to se upalo, ja sam trebala da ja ne mogu to, ne daj Bože. Tako da, treba biti umeren, prosto ok, idi malo ako je to nekome fetiš ili voli to, prosto, eto, tako preplanula, tko zna.
jako aristokratski da budu tako malo svetlije žene, ali Bože moj, vole, danas to je kao svež izgled. Vi sad imate tu svetlo put i odlično vam stoji i izgledate jako mladoliko. Mislim da devojke kojima je danas prvo mesto da lepo izgledaju, naravno da ne razmišljaju o tome šta će biti za 10-20 godina, kasnije sve to dođe na naplatu, tako da držite se podalje od solarijuma. U svakom slučaju, moramo to da izgovorimo. Greška, ja se zanimam, ali greška, zaista, jer se, moću da kažem, greške stavljati na prvo mesto lepotu. Prvo mesto je zdravlje. Prvo da budeš zdrava, da si zadovoljna sobom, da se dobro osjećaš, onda sve postepeno radi i samo ulepšaj ono što je već na tebi lepo ili popravi malo. Nem ništa protiv nije estetske hirurgije, ništa, ali da popraviš malo, a ne da preterate. Eto, to je to. Vi ste pre to koliko, jedno 2,5 godine, ustanovili samo pregledom grudi da nešto nije u redu i nakon toga je usledila operacija. Jedna dojka vam je odstranjena. Mnogo ste toga prevalili preko svojih leđa. Jedna tako lepa, nežna i krhka žena. Kako sad gledate na sve to što vam se dešavalo? Da ste i mogli nešto drugačije da uradite, da li biste, šta biste promenili? Jeste li zadovoljni svojim životom danas? Više pitanja sam postavila. Da, više pitanja, ali ja ću ovako lepo da vam kažem ukratko. Mislim da bi malo brže reagovala, jer ja mislim da se to malo oteglo sa tim i to bi preporučila ženama da nema to praćenje. Idem, pratim, ja ću da te pratim. Čim primete neku promenu kod sebe i nešto im nije u redu, konstantne temperature... Pričite o dojkama sada. Da, da. O dojci, gde sam ja primetila promenu, odmah sam otišla kod lekara, odmah sam se javila, međutim, to je ništa, mi ćemo to da pratimo, a ja konstantne temperature 37 sa 2-3, to već organizam šalje neku poruku da nešto nije u redu, bori se sa nečem. Znači, nema čekanja, nema praćenja, reaguj odmah, deluj. Ako možda neko jedan, nemoj da samo jednog da slušamo, možemo da se posavetujemo sa 2-3 pa da vidimo, da čujemo više prosto mišljenja. Ne znam šta ste me još pitali. S obzirom na sve to što se dešavalo, jeste li vi sad zadovoljni svojim životom? Vi meni uvek delujete tako, stvarno zračite. Hvala vam. Uvek raspoloženi. Trudim se, ali ne mogu ja sad da kažem, svi mi imamo faze. Pa naravno. Znate, ono, faze da sam malo... Up and down, što se kaže. Da se pita što baš meni, a što ja, a pa kako? I onda kažem, prosto to je moj život, to sam ja, to je negde moja misija. Svi mi smo rođeni za negde nešto. Nisu svi ljudi rođeni da budu prosto voditelji, recimo. Na primer, eto sad, ili roditelja, otko znam. Prosto, eto, to je moj put, moja misija i negde sebe vidim kao nekog ko treba da je borac u svemu tome i da prenese drugome najbolje što može, da bi taj neko prepoznao svemu tome nešto što bi njemu pomoglo. A ja toliko poruka dobijem i toliko, znate kako je to divno kad mi osoba kaže, zahvaljujući tebi ja prosto onako se dižem, ti mi daješ snagu, ti mi daješ energiju. Zato je sjajno što ste nam ponovo u emisiji, baš zbog toga, jer prosto ta pozitivna energija jeste nešto što ljudima treba, jer svi se negde borimo sa raznim nekim svojim problemima. Da, normalno, i kako je vreme danas u kojem živimo, sasvim je normalno, ali mislim da je malo više izveštačeno sve, ali ako ćemo realno da pričamo, to je sasvim normalno i sasvim očekivano da mi imamo te neke oscilacije u raspoloženju, u životu. Da li sam ja zadovoljna svojim životom? Ja uvek kažem može bolje, ali hvala i na ovome. Bože, hvala ti, živa sam. Iskreno. Hvala puno, Tatjana, što ste se organizovali. Znam da to nije lako i uvek ste rado viđen gost. Mislim da je, kao što sam rekla, važno da pošaljemo tu poruku što danas i činimo, koliko je zdravlje važno, pre svega zdravlje, pa onda lepota i sve ostalo. I naravno taj pozitivan duh. To je ono što nam treba čak i po ovakvom vremenu. Pa znate kako još ovo da želim da kažem? Ne može osoba da zrači, da bude tako nešto kao da lepa sam ako je bolest.
posla. Moraš da pre svega budeš negde da osjećaš sebe jakom, zdravom, pod navodnicima, da bi ti izneo to sve. Jer ta neka lepota nije samo spolja, nego i zrači. Treba da iz sebe izbaciš tu lepotu. To najbolje. Iz sebe izbaci da sijaš. E onda si ti, što ja kažem, to je to. Na osnovu toga kako vi izgledate, mi znamo da ste vi sada zdrava žena. Hvala puno, draga Tanja. Ljubimo vas i ostavite nam dobro i zdravo. Družit ćemo se još. Hvala, hvala še. A još jedna pitanja, odnosno konstatacija za naše gledalce, jeste da li ste čuli za magazin Lice ulice? Ja se nadam da ne samo da ste čuli, već ste ga i kupili, a ono što manje možda znamo, odnosno manje poznata činjenica, je da su prodavci ovog magazina osobe koje imaju potrebu za ekonomski i socijalnim osnaživanjem. Oni koji se najteže probijaju kroz tržište rada i nalaze se u teškoj životnoj situaciji. Oni prodajom ovog magazina Lice ulice stiču šansu za bolje uslove za život, integrišu se u društvo i zajednicu. A jedan takav mladić će nam danas upravo